Zdravo, 10. april 2018. godine. Evo me na izlasku iz Zaječara. Idem na Borsko jezero. Znači, imam relaciju Zaječar, Gamzigradska banja, selo Metovnica, selo Brestovac, zaobilazim Bor i iz Brestovca idem ka Brestovačkoj banji i onda još nekih 4-5 km do jezera Borskog. Lep je dan, vidjet ćemo, nadam se da će uspo biti sve okej. Bez problema. I to bi bilo to za početak. Vidimo se dalje. Na dole. Evo me na 14. km od Zaječara. Znači, prošao sam Gamzigradsku banju, skrenuo za selo Metovnica. I sada idem ka Brestovačkoj banji. Znači, ovo je sada deo puta gde ću da vozim, da kažem, kroz prirodu. Ajde. Pošto je ono tamo bio magistralni deo puta, ovo je, da kažem, lokalni neki deo puta. Jako je dobar, relativno u stvari dobar put. Vozi se kroz šumu, da kažem, vozi se u crni timok. Lepa je deonica, izuzetno mi se sviđa ova deonica zato što ima malo saobraćaja. I jako je prijatno za vožnju. E, odavde do Brestovca ima možda nekih, ne znam tačno sad, 17-18 km. Idem polako na tamo, javit ću se usput i to bi bilo to za sada. Ajde, pozdrav od mene pa se vidim. Na 15. km od Zaječara u selu Metovnica. Imam još nekih 20-21 km do Borskog jezera. Znači, sada kroz selo Metovnica idem ka selu Brestovac i tako dalje. Super je, lepa je priroda, nema puno saobraćaja, odlično je za vožnju. Lep je dan i nadam se da će biti sve okej. Vidim se. Dragi prijatelji, evo me na 27. km od Zaječara u selu Brestovac, pored Bora. Ja sad idem pravo prema Borskom jezeru, desno škretinje za Bor. Znači, idem pravo. Imam još nekih 12 možda kilometara, 10-12 kilometara do jezera. Biću tamo malo i javit ću se odande. Za sada je sve okej. Ovo sam jako lako prešao. Ovu deonicu jako je lepa, prijatna. Ambijent je predivan, priroda je lepa. Dan je lep, sve super. Vidimo se. Evo me u Brestovcu, fudbalski teren. Sad ću ovdje kupim jedan sok. Vidimo se dalje. Evo me na skretanju za Bor. Ovdje desno. A ja pravo idem ovim putem za Brestovačku banju i Borsko jezero. Od ove raskrsnice. Evo, ovo je put ovamo za Bor. A ja idem pravo, tamo. Vidimo se dalje. Dragi prijatelji, Brestovačka banja. Svratit ću ovdje na kratko, samo da natočim vode. Doduše, voda je vruća ovdje za piće, ali bolje nema, bar je lekovita, ako ništa drugo. Evo, natočit ću ovu vodu za oči. Kaže, voda za oči. Vidimo kako je. Kakav pogled. Bolje vidim. Idemo ono drugo da vidimo kako je. Ovo je druge vode za želudac. Sad ćemo da vidimo kako je on. Vruće. Manje boli smo. Evo je banja. Idem dalje. Prema jezu. Vidim se. Ljudi, evo me u mestu Savača, odnosno odmaralište Savača. Imam još 2 km do Borskog jezera. Mogu vam reći da od Brestovačke banje na gore sve uspon. Čak i pre banje. Od onog skretanja za Brestovačku banju. Ali nije bitno. Blag je uspon. Ovako. Javit ću se sa jezera. Ćao. Evo me, ljudi, na Borskom jezeru. Nakon 39 km,
Nakon 38 km, bilo je malo uspono od Brestovačke banje do ovde, nije strašno, sve super proteklo, relativno sam lako i došao, tako da, baš super sam se. Evo malo ću ovde da napravim pauzu, pola sata, malo da se odmorim, malo da uživam, da se vraćam. To bi bilo za danas, s ovog mesta. Malo ljudi ima, samo neki pecaroš ovde, par njih. I tako, još nije sezona kupanja, voda je dosta visoka. Pozdrav od mene, vidimo se posle iz Brestovačke banje, svratit ću malo i tamo. Pozdrav. Evo me na Borskom jezeru. Evo ga, hotel gore. Sve je prelepo, lepo je uređeno. RTB ovde je dosta uložio. Lepo je sredio sve. Pripreme su za letnju sezonu kupanja. Eto, to tako izgleda danas 10. aprila 2018. Pozdrav od mene za sada. To bi bilo za danas, moje javljanje. Još malo pa idem. Ljudi, pozdrav sa najlepšeg jezera u Timoškoj krajini, najuređenijeg jezera. Dođite, bit će ovde lepo leto. Biće lepih i sunčanih dana. Stvarno je prelepo. Od svih jezera, ovo je najuređenije, najveće. Najviše ljudi ovde ima. Šta drugo da kažem, stvarno super prelepo je. Vidimo se sa neke druge destinacije. Pozdrav od mene. Živeli. Sa Borskog jezera ulazim u Brestovačku banju, idemo malo do banje da vidimo šta ima, malo da prošetamo, da sipemo taze vodice. Idemo desno prema restoranu. Jako lep dan, prijatelj. Evo pa spava, nije mi ni primetio. Ovdje ću morati da siđem. Neću morati. Neću morati. Lepa je banja. Mala, ali je lepa. Evo me ponovo novo mesto ovde u povrtku. Da vidimo kako je ova voda za želudac. Mogu vam reći da je delovala malo pre dobro. Sada ću da sipim još jednu turu. I idemo nazad za Zaječar. Znači još 40 km vožnje, nije manje, 35, 36, tako. Ali sad idem više nizbrdo, tako da ću brže stići. A nema potrebe za žurbu. Opušten.
Ljudi, jedan pozdrav od mene. Ovo je bila moja današnja destinacija, znači Zaječar, Borsko jezero, usput Brestovačka banja, lepa priroda, lep dan. Stvarno lepo. Čovjek može da nađe neko zadovoljstvo u nekim drugim stvarima, nije sve u... Kukaju novac, novac. Može sa manje para da se lepo živi. Samo čovjek treba da nađe rešenje. Ja sam ga donekle našao. Da li je to dobro, ja ne znam. Ništa, u svakom slučaju, pozdrav od mene. Vidimo se s neke druge destinacije. Vidimo se u Zaječaru. Živjeli.